Danas nam je drugi dan rada u Bel Expo centru. Juče smo imali 1700 ljudi koji su prošli kroz Bel Expo centar, što je zaista dobar broj s obzirom da nam je bio prvi dan i da su ljudi koji rade ovde od volontera, medicinskih sestara, lekara, IT stručnjaka morali da se uhodaju. Verujem da će u narednim danima Bel Expo centar postići svoj puni kapacitet i ćemo ovde imati 3.500 ljudi dnevno. Ovde se nalaze ljudi koji primaju prvu dozu vakcine, s obzirom da smo se odlučili da sajam bude pre svega za revakcinaciju i za one ljude koji su u prethodne tri nedelje primili prvu dozu na Beogradskom sajmu. Bel Expo centar ima svu neophodnu opremu da mogu da se primaju sve vrste vakcina. Mi smo kupili i dovoljan broj frižidera koji mogu držati temperaturu i hladan lanac koji su neophodni kada je u pitanju Pfizerova vakcina i vakcina Sputnik V. U ovom trenutku ovde je samo kineska vakcina, ali u narednim danima, kako budu stizali i drugi proizvođači, bit će uslova da se u Bel Expo centru draju i druge vakcine. I ja verujem da već od sutra ili prekosutra počinje veći izbor vakcina u Bel Expo centru. Ono što je važno reći jeste da na sajmu polako počinje revakcinacija. Prvi dani masovne vakcinacije na sajmu pre tri nedelje nisu imali veliki broj ljudi, zato je juče na sajmu bio nešto manji broj ljudi, oko 1400. U narednim danima taj broj će ići do 7000 dnevno na Beogradskom sajmu. Kako je rasla masovna vakcinacija, tako će se povećavati broj ljudi za masovnu revakcinaciju. Ono što je nama jako važno, kvalitet usluge je ostao na istom nivou, bez obzira što su nam se susreli vakcinacija i revakcinacija. I dalje nema gužvi, nema zadržavanja, čitav proces ne traje duže od 15 minuta i trudit ćemo se da u narednom periodu zadržimo taj kvalitet usluge. Pošto očekujemo i veći broj ljudi koji će biti vakcinisani u narednim danima, mi počinjamo već polako opremanje zdravstvene stanice u Borči. Mislim da ona može biti spremna za nekih 5-6 dana za rad, tako da mi imamo apsolutno dovoljne kapacitete u gradu Beogradu, da ljudi mogu ovaj čitav proces imunizacije da prođu bez većih problema i bez većih zadržavanja. I zaista sam zahvalan svim ljudima koji učestvuju u ovom procesu. Zaista to je veliki broj ljudi, od radnika gradske uprave, naših volontera, zdravstvenih radnika koji dugujemo zaista ogromnu zahvalnost, naših IT inženjera, ljudi iz Vlade Republike Srbije, kriznog štaba grada Beograda, tako da zaista svim ljudima jedna velika zahvalnost na zaista napornom i dobrom radu i kao što sami možete vidjeti, sistem funkcioniše savršeno.